Na promociji azbuke, Dnevnika srpske domaćice ovde zaprepastila me je koliko je slovenačka publika primila sa radošću tu knjigu koja je imala 2 izdanja ovde i kada su došli na promociju azbuke, svi su nosili domaćicu, da, dnevnik, i govorili su mi hvala vam što ste napisali ovu knjigu, činili ste da Slovenci ponovo zavole Srbe i da ih razumeju. Kako je biti žena uspešan pisac u Srbiji? Sećam se da ste Dnevnik srpske domaćice u Srbiji prodavali u Beogradu po Knez Mihajlovoj u Cekaru, vodeći tada još maloletnu ćerku sa sobom. Vrlo je teško biti žena, prvo da vam kažem. A žena pisac pogotovo zato što su muškarci drže književni establishment. I u velikoj su panici od pojave žena pisaca. Naravno, imamo hiperprodukciju knjiga na globalnom nivou, pa i kod nas. I logično je da u toj hiperprodukciji ima sve više žena. Ali sam jako protiv toga da se literatura hormonski deli na progesteronsku koja ništa ne valja i testosteronsku koja je i bukvalno i simbolički do jaja.